Hoću u lajvu da čistim. Ovo je Janjiševo. Dobro. Zato što kad god ja očistim i kažem Janjušu da pokupi za njim, on kaže... E, sad morate da budete prema njemu... pa ne, pokupi ovo. Ne, on kaže, Goco, on je došao ovdje da zarađuje milijone, a mi smo došli za njim da čistimo. O, dobar dan, kako se lepotice? Ja uvek savršim. Ajde, zovi tvoju prijateljicu. Dobro, nema veze. Pa bacajte ovo džubre odmah već kad bacaš ovaj. E, pa dobro, budite sad malo toleranti, beba. Kad će vaša beba? Ma kako? Nema beba. Samo bebe. Ja bih voleo, ali... Toga nema. Nema beba, dobro, nema beba. Volim djecu više nego ište, majke. Nema beba. Kako si? Evo, kupio sam sebi jednu metlu, da imam. Pošto ovi klošari dalje ne daju pare. Jednu već ima, spava sa njom. Tako da si kupio sebi dinu. Da, dobar dan. Evo, ko će Đakove, hoćeš ti Ivane? Ko je odgovoran? Laki, hoćeš ti? Samo leži pored metle. Ko će biti odgovoran tu? Ima za odabranje, ovo to je za ovde. Ovdje samo. Ovdje je centar, ovdje se glavno dešavanja. Odabranjeno, jesno. Još su me napali što sam čistila, verovatno su hteli da zateknu pauzu. Da bi vikala, ja. Da bi vikali na Anitu, tako je. Bojena i Ajde ti. Ja sam već dve nedelju odabranjeno, ne ulazim u kuću. To si ne... Nije, nego zato što si vođa. To te napadaju. Dobro, samo sredite što. E, oćemo, sad ćemo. Hoćeš ti joj pokušati stola ovo? Ajde, dobro jutro. Dobar dan. Kako si, devojko? Nisam loš. Danas čiste moji prijatelji, jel tako? Čistit ćemo, oćemo. Da, normalno. Normalno. Kuhinja čista. Kao prošle nedelje, ja sve to... Se joj čisti je prošle? Ja sam sve picnuo pod konak, majke. Svaka ti čas. Ja kad dam reč, ja... Kako me slušaš? Uvek, majke. Dobro. Šta je to? Ko je jeo tamo picu? Šta je ono? Kartonska kutija? Nemate pice, više ne dobijate? Samo neke papire ovdje. Čije je ovo? Od ša, verovatno. Ja tu malo čistim. Ti ja? Dobro. Dobro. Ko je pavo ovdje? Stefani. Stavila ovo na oči. Stefani, ajde. Ajde. Dosta si spavala. Znači, honora nedelji, ja? Da, šta ti prije, zađeš lepo. Pred para. Bez para, izađeš i baš te briga. Gde si imala? Šta sređuješ? To si rešila. A šminka ovde, ko se šminka? Ja sam tu svojom šminka. A ko se šminka? Ja sam šminkam tamo na krevetu. Ne znam koje, tu su bile stvari od Marije Malevog po fijokama. Teodora, opet Teodora. Ja sam jutro se šminkala samo, ja se šminkam kod Đedovića na krevetu. To je tu oko stola prljavo, sve prljavo, sve prljavo, sve muzgavo, sve prljavo, sve muzgavo. Dobar dan. Kako si ti? Goco, ja sam ti u nedelju ribala celu kuću i kupatilo, međutim pogledaj kupatilo na štelićiš. Nemoj da pričaš. Šta veš, onda jedan dan ti traje. Jedan dan, e tako. O, dobar dan, Goco, kako ste? Imeli metlo i ove žene se u prodavnici čude, kaže, moguće da niko ništa, kaže, gledaju na TV-u. Ajde, sačice, čisti, čuti. Kaže, ove žene prljavu se. Čisti, čuti, trebate. Dobro, kako je bilo sad i dobro. Tu se Miljana i Zola polivaju. Gde si, mali? Dobar dan, kako si? Super, vi? Si dobar? Ja. Dobro, sigurno. Super, sutra idem na Kipar, Sandra se udaje. Da, ajde. Da.
tako da kažem, a? Šta radite vi, društvo, u uglu tu? Jao, znaš šta? Držala sam pendrek. Pa, real. Držala sam do malo pre pendrek ove džakove, pa sam zaboravila da ti kažem pravo istinu. Ćao, ljepotice. Da, kako ste? Ti svaki put nešto mi bih rekla, e, znaš šta imam za tebe, gospođo? Kaži. Ali 20 dinara to košta. Vaš kišobra, neki srebrni, jao, yes, sam sačuvala i pre neki dan vidim, reku, gle budalu, ne vrati ženje. Jedno sam ga sakrila, podsjeti me, ljubim te, srebrni. Pa možete da padne kiša, uzmete kišobra pa šetate ovde malo po krugu. Samo još i da me grom opali, još to mi se nije desilo. Ne mi da misliš? Da me ujede zmije i da me opali grom u kišobra, tvoj, e, to bi bila pobjeda. Da, zaboravila sam sve, da kud idem, zaboravila, ovi dana kiša, čas sunce, čas kiša, čas sunce, čas kiša. Pa da, ja mislim, od pretošlog puta da je. Jeste, je, na dobro. Ima kod Kineza kišobra na kokon. Kako? Ja ću bazen unutra i oko bazena. Hoćeš, a? A šta će bebica i njegova devojka? Bebica je ovo i prošli put očistio. Ole, kako sam počeo? Ja sjedam. Ja sjedam. Ja sjedam. A Terza je sve. Terza. Sve dekle. Terza je vredan, tu ništa vi nemoj da mi pričate o Terzi. On, budući tata, ali vidite, ja na njega sad tipujem, on će biti savršen tata. I domaćin, i sve. Ja mislim. Svojih usta, Bože usta. Ja ti verujem. Da ti pokažem, vidi ovo sve što sam, jesu ti rekli ovo? Oko bazene. Nisu mi rekli. Kaže on, kaže on. Je, je, on je sve. Sve ti. Cijelo flac je očistio sve. Pa ti reče ti. On je ovo, ovo je tu dio je bebica, ovo je stol. Ovo je stol. Ne, ne, ja sam vidio to 100%. Bebica je stol, a Terza je ovo sve očistio. Ovo vamo, ovo tamo, konfortane. Ja skoču po korov. Ajme, meni. Džekva, ja masiram da budu očišteni i da mogu bolje čistiti. A matura je učistila WC tamo. Moram. Dobro. Dobro. Ja sam sve to registrovao. Ja izgledam. Dobro. Samo radite. Pa kako si ti? Čestitam. Sad jedno muško i da završiš priču. Da zaokružimo. Jedno muško, jedno žensko i šta te briga? Vidi, već nešto stomak ti porastio. Jez, nije nekod kaputa to. Šta ti, hladno? Šta vi kažete? Pa ništa, sine, kako ti kažeš, kako ti odlučiš stvari zajedno. Nemam pojma šta ti kažeš. Čuda se dešavaju. Da. Uđeš unutra sa jednom teorijom i izađeš sa drugom. Evo, ja njuš izlazi sa strojegljice. Ima jedno napolju, moje drugo i sad treće na putu. A da, da, vidi je Vesna. I Vesna. Vesna miriše, osjeti. Treba nam kuća, ne stan. Pa dobro, staći će se. Svi se snađu u životu, pa ćete i vi da se snađete. Jeste. Joj, šta je to ovde, bre? Koji je ovi? Ko je ovde boravi? Darijan. Miljana ne može, ona je, Darijan ide na sahranu. Uroš sedi Miljana. Tu. Ko ovde sedi, puši ovo? Zola. Ovo je Briskovina, Uroš. On sedi ovde. Koji je Briskovina? Kako se zove? Uroš, ovaj tvoj bre. Pa je Čužina iz Pančeva bre. Pančeva, pa dobro, Pančeva, Kovin. Pa nije isto Pančeva i Kovin. Starčeva bre, šta ima Pančeva, Starčeva. Starčeva je ovaj mali plavi. A taj je plavi. Plavi imam. E, a on ovde blejiš. Uroše, jel ti blejiš ovde? Ne, taj, drugi. Ne bre, nema da bre, lažeš bre mali. Ovaj stariji. Raječić. O,
O, dobar dan. Dobar dan, tatko.